U kakvim filmovima sam dobar? U kakvim god želiš? Eto ti ga na. Ja, evo, ne začitam takve komentare, ne dam se. Vrištim, pa ti vrišti. Pa ti vrišti. Daj, brate, ljudi, napišite o tome. Mama! Ovi moji fanovi nisu normalni. Ja rekao, uskoro snimam film, oni... Aha. Dobro, aj, čao, konačno. Konačno sam i ja. Jel mogu zvati cure? Dve sam. Dve, pa mislim, na tom sam nivou. Ti si...